Dakle, devojke, morate ukrasiti ove torte tako da postanu nevjerovatno lepe. Možete li to uraditi? Sophie, moraš je ukrasiti, a ne jesti. Jao, šta ćemo s njom? O, da, to je prelepo. Znači, Sophie može samo da pojede tortu? Pa dobro, a ja hoću ipak da ukrasim svoju tortu. Uradit ću to uz pomoć Oreo kolača. O, izgledaju baš cool. Dakle, prvo ću polizati safil. To je najlepši deo. Zatim sve keksiće ću staviti u čeniju. Gotovo. To nije bilo teško. A šta je kod Sophie? Sve je pod kontrolom. Već sam pojela tortu tako da mi je ispao krug. Mislim da će tog biti dovoljno. Tina, zar si stvarno mislila da ću sve pojesti? Ne, ja planiram da ukrasim svoju tortu uz pomoć žvake Huba Buba. A sad ću uzeti 2 ove limenke i razvući svoje žvake, da, baš kao testo. To nije lako, ali daću sve od sebe. Eto, završila sam. Oho, cool. Mogu probati ovaj sok. Otvaram. Jao, sad sam sva mokra. Tako ti treba. Dobro, nastavit ću da ukrašavam svoju tortu. Sada treba staviti ovaj sloj žvake na tortu. Ovako, odlično. A sad mi treba marcipan. Stavit ću to na tortu. Da li vas podsjeća na nešto? Tačno, to će biti torta u obliku jagode. Napišite u komentarima da li volite jagode. Ja je obožavam. Kakva lepota! Ukrasiti tortu tik-takom je bila genijalna ideja. Izgleda zaista dobro. I ja sam skoro završila. Treba da stavim sve keksiće u kalup i da ga izmrvim. U tome će mi pomoći Hulkova ruka. Tučem! Tako je. Super je ispalo. A sada ovaj veliki keks ću staviti na tortu. Ostaje samo ukrasiti sve nutelom i napisati Oreo. Da, pogledajte, napravila sam Oreo s ogromnom količinom punjenja. Wow, devojke, vaše torte izgledaju super. Hajde što pre da ih probamo. Tina, prijatno. Da, ovo je divno. Sophie, mislim da je vreme da i ti probaš tvoju tortu. Vrlo rado. Jedva čekam. Da, to je prelepo. Ja mogu ne samo jesti tortu, već i naduvati balon. Wow, kako je velik. Došla mi ideja. Moram da probušim taj balon. Gledajte. Šta je ovo? Baš smešno. Baš ti lepo stoji, Sophie. Jeste li već smislili kako ćete ukrašavati ove torte? Vidim da Sophie ima neku ideju. Šta je ovo? Žele meda? Mislim da Tina ne voli takve slatkiše. Previše je roze. Ja moram otopiti svog medu. Uradit ću to uz pomoć fena. Nisam znala da je fen tako moćan. Gotovo. Idemo dalje. Uzet ću kalup sa medama i zekama i napuniti ga tečnim želeom. Tako ću napraviti puno žele bombona. Da. Konačno sam smislila šta želim da uradim. Stavit ću poki štapiće sa strana. A gore ću staviti crni kolači. Samo treba otvoriti pakovanje. Hajde, otvori se. Jo, sve je ispalo. Moram to što pre uhvatiti. Spremna sam, hvatam. Valjda sam sve uhvatila. Ili ne. Izvini, Sophie, nisam htjela. Dakle, sada treba to sve staviti na tortu i završila sam. A možele životinje su se već stegle? Sada ih treba staviti na tortu. Da, to je preslatko. Mnogo mi se sviđa. Smislila sam još nešto. Sipat ću na papir malo tečnog želeja, a zatim odseći višak. Želim da napravim malu žele vrtuljku. Da, ja sam tako pametna. Pogledajte kakva lepota. Stavit ću to na tortu i gotovo.
O, vaše torte izgledaju savršeno. Vreme je za degustaciju. Tina, probaj svoju tortu. O, kakvo lepo pače. Oduševljena sam. Divno. Ova torta se topi ustima. Pa, hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Jao, jedeš kao prase? A gledaj šta ću da ti pokažem. Oho, Sofi, to je baš moćno. Svaka čast. Ajoj, ovo se vrti prebrzo. Hvataj tortu dok nije odletela. Ajoj, prekasno, torta je odletela. Sofi, nemoj da brineš, imat ćeš još priliku da ukrasiš tortu. Ali ova torta jednom mora pasti. O ne, pazi se! Jao, to je sigurno bolelo. Ovu tortu ćeš zapamtiti zauvek. Ali sad mogu da je probam. Lepo. Očekujemo vaše neverovatne ideje za ukrašavanje torta. Sofi, šta si smislila? Da, došla mi je super ideja. Želim da ukrasim svoju tortu rezancima, ali prvo ih treba skuvati u roze fanti, a to će biti stvarno cool. Tina, jesi nešto smislila? Teško reći. O, tačno. Došla mi je super ideja. Želim da ukrasim tortu sa crnom čokoladom. Samo treba sve podeliti na male komade da bih mogla potpuno ukrasiti tortu. To će biti super. Odlično. Vreme je da stavim to sve na tortu. A gore ću sipati svoje omiljene Maltesers bombone. Ali da bih sigurno uspjela, moram pojesti što više Mentos bombona. O, kako je hladno! Ali sad imam veoma leden dah koji mogu da zaledim padajuće bombone. Pogledajte, zar to nije cool ideja? Juj! Oho, treba nešto smisliti. Tačno! Sipat ću ti malo vrućeg soka, to će te zagrejati. Izvoli! Juj! Hvala! Da, sad mi je baš toplo. Baš ti hvala, Sofi. Nema na čemu. Dakle, Fanta je provrila, vreme je da je sipam u kantu. Odlično, zatvaram i dobro mešam. Da vidimo. Uspelo je. Dobila sam lepu roze pastu. Sa njom ću sigurno moći da ukrasim svoju tortu. Sipat ću je odozgo i lepo rasporediti. Ostalo je dodati oči i osmeh. Jel ga prepoznajete? Ovo je crveni Hagi Vagi. Tina, probaj svoju tortu. O da, jedva čekam. Jao, to je fantastično. Tina, jesi zaboravila da imaš još crne bombone? Jao, da, tačno. Prelepo. Hajde, sad ti. Dobro, uzimam pače. Pa, kakva je torta? Je lepa? Izgleda da je Sofija oduševljena. Već je pojela celo pače i ne planira da se zaustavlja. Jao, šta je s njom? U pomoć! To je baš smiješno. Nisam znala da je takva kukavica. Pošto su se svi skupili, hajde da počnemo. Prvi zadatak je sladoled. Super, to neće biti teško. Imam sve potrebne sastojke. Hajde da vidimo šta imam u rancu. Zanimljivo. Mislim da ću naći ovdje sve što mi treba. Da, to je baš ono što sam tražio. Betty, ovi kolači su super. Mogu li da uzmem? Hvala. Dakle, od ovih kolača će ispasti odličan ukras za moj sladoled. To je to. Sve je spremno. Izmrvio sam ga. Sada najvažniji deo. Treba će mi čokoladno mleko i šlag. Treba promešati ove sastojke i umutiti sve. Kako je lepo što sam ja robot i imam blender u sebi. Dakle, moj sladoled je spreman. A sad će mi trebati ovaj uređaj za sladoled.
Stavit ću sladoled u kornet. A zatim ću posuti sve izmrvljenim kolačima. Šta se dešava? Pa šta je to? Betty, vatra nije igračka za decu. Pazi, sad ću ti pomoći. Wow, robote! Hvala, ti si pravi čarobnjak. Baci kocku. Joj! Eto šta se dešava kad stavljaš prste u struju. Nema veze, sve je super. Wow, izgleda jako ukusno. I ne samo izgleda, ukus je super. Sada treba malo ohladiti to. Moj mali frižider će mi pomoći u tome. Da, to mi treba. Moja smeša je spremna. Sad je treba sipati u specijalni kalup. O, da. Imat ću pravi sladoled na štapiću. To je to. Ostalo je to sve ohladiti. Frižider mi neće trebati. Uzet ću sprej za smrzavanje. Tako će biti brže. Sladoled je spreman. Sad ga treba pokriti roze čokoladom. A znate što bih koristila samo roze boju? A mogu dodati više boje? O da, to izgleda prelepo. Da, to je zaista super, šefe. A ja ću ovom specijalnom kašikom napraviti kuglice i ukrasiti čokoladnim sirupom. To je to, a završila sam. Wow, koliko sladoleda i sve za mene. Prvo ću probati ove divne kuglice. O, tu je žvaka. Neverovatno. Svidalo mi se. A da vidimo kakav je ovaj veliki sladoled u kornetu. O da, obožavam čokoladu. To je mnogo ukusno. Wow, kakva lepota. Samo pogledajte to. Jedva čekam da probam. Ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. To je najlepši sladoled na svetu. Naravno da je pobedio. Čestitam. Čestitam, šefe. Izvini, šefe. Samo pogledajte kakvu igricu smo pripremili za vas. Igrajte, skupljajte krofne i pobeđujte. Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. A sada želim pomfrit. Da, to je baš lako. O ne, ja nemam to jelo u bazi. Stvarno ne znaš kako se pravi? Nema veze, pokazat ću ti. Prvo nam treba krompir. Treba ga očistiti. Da, uradila sam to uz pomoć specijalnog uređaja. A sada uzimamo oljušteni krompir. I uz pomoć drugog uređaja ću ga iseći na komade. A zatim stavljam krompiriće u fritezu. To je to. Jesi zapamtio? Nešto mi nije dobro. Izgleda da mi se nešto slomilo. Slomilo. Podaci su sačuvani. Trebaju mi alati. Kako je čudan. Ok, sad je red. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Hajde, šta je to? Zašto se ne sipa? Uspelo je. A sad mi treba krompir. Izgleda da sam ga trebala prvo očistiti. Nešto neće. Nema veze. Ispržit ću ga ovako. Ostali krompir također neću čistiti. Joj, prska me ulje. Dobro je. Šefe, jesi vidjela ovo? Moja mala fabrika za proizvodnju krompira je spremna. Prvo stavljam krompir ovdje. Krompir je očišćen, isečen i posolen. Ostalo ga je samo ispržiti. Pomfrit je spreman, može se jesti.
Lepo ću servirati krompir i dodati kečap. Sipat ću što više. O da, divno. Naručit ću dostavu sosova. Oho, je li to pravi voz? Wow, to je zaista super. Cool. Betty, izgleda da si zaboravila nešto. Jao, mamice, sve mi je izgorelo. Pa kako to? A, kako vruće. A, ne mogu držati to rukama. Jao, zašto sam toliki baksuz? A nisam ispunila tako lak zadatak. Hvala. Sad ću sigurno izgubiti. O, to je voz sa sosovima? Ne mogu da verujem. A šta to tako smrdi? Užas! A neću da probam to. Opa! A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako privlačno. O da, to je zaista ukusno. A sad je na redu voz. Wow, tu je toliko krompirića. Hoću da probam svaki sos. O da, to je divno. A robote, ti si najbolji. Robot je najbolji, to. A sad je vreme da popijem nešto. Hoću mlečni koktel. Zadatak je jasan. Robot počinje da radi. Prvo će mi trebati ovaj ananas. Sklanjam gornji deo ananasa da bih mogao staviti blender unutra i promešati sve. A sada treba dodati neki sirup. Imam veliki izbor, ne mogu da odlučim. Ipak ću uzeti čokoladni. Sipat ću malo sirupa u veliku čašu. A sad ću uz pomoć ovog uređaja ukrasiti čašu. Zatim ću dodati malo jestive boje. Šta je sa vama, ljudi? Kako ste čudna stvorenja. Dobro, sada uzimam ananas i sipam sve u čašu. Boje ispala super. Dakle, a meni treba blender. Sipat ću unutra čokoladne kuglice. A da bi bilo još ukusnije, dodat ću Oreo kolači, malo M&M's bombona i preliti sve svežim mlekom. Odlično! Uključujem na najjaču. O, da! Kako moćno! Držite se! Hvala, robote! Da vidimo šta je spalo. Mislim da nedostaje šlaga. Da, tako je. Sad je sigurno sve savršeno. Kakav miris, svaka mi čast. Jo, vi ste diletanti. Sad će vas šef naučiti da pravite koktel. Gledajte pažljivo. Treba nam gazirani sok i neka lepa čaša sa ledom. To je to, limunada se pretvorila u led. Dobijeni led stavljam u čašu. Tako je. A sada uzimam limunadu sa drugim ukusom. Sipam u čašu i također pretvaram u led. Gotovi led stavljam slojevima u čašu, ubacujem slamku i to je to. Prijatno, sestro! Wow, kako je sve lijepo! Počet ću od ovog plavog koktela. Wow, sviđa mi se, baš je lijep. Oho, gledajte, to je prava duga. Hoću da probam. Šta je to? Zašto se ne pije? Pa to nije koktel, to je led. Nisam to htjela. Okej, sad je red na najveći koktel. Oduševljena sam. Čak sam se isprljala malo. Pobedila je sestra. Da, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja. Pustite nas, pustite. Ćao, ja
sam teenager, Chloe. A šta je bilo? Ja sam baka. Drago mi je. Pustite me, molim vas, ja sam samo šef, nisam ništa kriv. Pa ne, niko neće izaći odavde. A započinjemo kulinarski izazov. Spremite mi tortu za ručak. A drugari, ne brinite, rešit ću sve. Treba mi WC šolja, a nisam gadljiva. Dakle, evo mog omiljenog noža i lopatica, odlično. Tog nema u zatvoru. Chloe, sa kim to pričaš, a? To su moji prijatelji. Zamolila sam ih da mi donesu nešto zanimljivo. Odlično! To je helikopter na daljinskom upravljanju. Treba će mi ovo. Uzet ću košarkašku loptu. Treba je probušiti. Tako je. Što? Dobro. I ja imam lopaticu kod sebe. Obožavam je. Šta se dešava? Odlično, odsekla sam sve suvišno. Bako, ne razumem šta to radite. Je li to WC šolja od torte? Da, druže, to je WC šolja od torte. A sad ću ukrasiti tortu filom. Gotovo. A sad ću razmazati fil uz pomoć lopatice. Odlično mi ide. Lepota. Baka je majstor. Wow, Bako, odlična ideja. Da, zanimljivo. Hoću da probam fil. Nadam se da baka neće primetiti. Kako si svela? Ne jedi to. Ne smeš. Daj mi to. Što? Jesi poludela? Moj jadni prste. Okej, nastavit ću da pravim tortu. Unutra lopte ću sve premazati filom. Stavit ću koru unutra, zatim fil, zatim opet koru, opet fil i opet koru. Odlično. A sad ću uzeti malo slatkiša, mislim malo više. Uspela sam da ih unesem u zatvor. Treba mi kiseli gel. Jako kiselo. Sipat ću ga u tortu, tako je. A sada uzimam bombone od mente. One baš osvežavaju. Odlično, zaledila sam tortu. A sad je treba izvaditi. Odlično. Ostalo je išarati tortu da bi ličila na loptu. Koristit ću sladić. Da, uspela je. Bako, šta tu radiš? Ja sipam u tortu plavi žele. Da, kao da je unutra voda. I napravit ću malo iznenađenje za policajku Britney. Gotovo. Jao, šta se dešava? Ne, mi nismo krivi. Čekaj, šefe, šta tu radiš? Napravio sam tortu u obliku policijskog auta. To je pravi alarm. Super ispalo, zar ne? Baš mi se sviđa rezultat. Nadam se da će se Britney također dopasti. Šta? Kod šefe, kao i uvek sve savršeno. Moramo ga se rešiti. Sad ću mu skrenuti pažnju. Šefe dragi, svaka vam čast, vi ste genije. Odlično, hajde da mu uništimo tortu. Dinamit će mi pomoći. Ne, dinamit mi se zaletio za ruku. Ne! Jao, u pomoć! Šta je to bilo? Jao, eksplozija. Ne, samo ne mala Chloe. Plan nije uspeo. Sa mnom je sve u redu ako ste brinuli o tome. Wow, odlično ste se potrudili. Ovo je torta u obliku policijskog auta. Super. Sad ću je probati. Kakav miris. Oduševljena sam. To je prelepo. Šefe, svaka čast. Dakle, probat ću tortu u obliku lopte. Jao, kako kiselo. Užas. Ne, Chloe, to je previše kiselo za mene. Dakle, ostala je posljednja torta. Izgleda jako zanimljivo. U obliku WC šolje. Bako, to nije loše. Hvala, Britney. Trudila sam se. Treba izabrati pobednika. I to je šef. Čestitam, pobjeda je tvoja. To najbolji sam. Što se tako glasno raduje? Baci kocku. A sada želim burger. Spremite ga brzo. Stanite. Imamo baš malo proizvoda, nas je troje. Sve to ide meni. To nije u redu. Slažem se. Hajde da podelimo sve. Sklonite svoje ruke. Ne dirajte, inače ću vas ujesti. Šefe, bacite krastavac. Inače ćete saznati kako moćnu vilicu imam. Bako, ali to je sve zajedničko. A ne, to je sve moje. Pa dobro, sam ću nabaviti sebi proizvode. Moji prijatelji kuvari su mi dali korpu sa svežim proizvodima. Odlično.
Sad imam od čega da spremam. To? A šta je to kod tebe? O, sveže meso, slanina, pa čak i hleb. Super! I meni trebaju proizvodi. Pogledat ću šta mi je ostalo. Bezobrazna baka neće da se deli. O, tu su samo omoti. Od toga neću moći da spremim burger. Ju, riba, odvratno. Aha, pačak hleba. Uj, buba švaba. Ne, neću je stavljati u burger. Dobro, sad ću nešto smisliti. Jao, baka se igra sa vatrom. Da, spremila sam pljeskavicu za burger. To je najefikasniji način. Sastavit ću burger. Pošto imam puno proizvoda, koristit ću sve. O da, odlično ispalo. Svaka mi čast. O, šefe, šta ste smislili? Ispržit ću slaninu na vatri. Valjda je spremna. Odlično, stavljam je u burger i pokrivam lepinjom. Gotovo. Kako vam se čini, bako? Odvratno, daj meni, bacit ću to. Ne dirajte. Baka i šef se opet svađaju, a moj burger još nije spreman. Dobro, sad ću umočiti ribu u kiseli gel. Možda će ispasti ukusno. A sada umačam ribu u njorc bombone. Stavljam na tost koji sam već namazala nutelom. A sada prelivam sav sendvič nutelom. To mora eliminisati riblji ukus. Mislim da policajka neće čak ni primetiti da je unutra riba. Dodajem M&M's i gotovo. Prestanite. Prijetno. O, burgeri su već spremni, taman za ručak. Počet ću od ovog velikog. Wow, kako ukusno! Oduševljena sam. Da, znao sam. Prestani da se hvališ. Oho, ovom burgeru je puno pljeskavica. Također ukusno. Bako, odlično ste se potrudili. O, stvarno, hvala, draga. Ostalo je probati posljednji burger. Tu je nešto čudno. Nutella. O, obožavam Nutellu. To je prelepo. Chloe, pobjeda je tvoja. Što? Stvarno? Pobjeda je moja? Aha, jeste čuli? Pobedila sam! Da! Zašto mi ova kazna? Smirite se, bako. A sada želim žele sa ukusom kole. Hajde, spremajte. Hoćemo napraviti jedno piće? Odlično, uzela sam lavor. A ja sam doneo med. A ja imam žele bombone sa ukusom kole. Jako su ukusne. Prelepo. Dakle, sipat ću med u lavor. Imam veliku teglu najlepšeg meda. O da, divno. A ja ću sipati unutra sve bombone. Što više, bolje. A meni ostaje samo da promešam sve velikom drvenom kašikom. To će biti najbolje jelo za danas. Gotovo. Izvadit ću jako ljute žvake. Uz pomoć njih ćemo da istopimo sve. O, stvarno su vatrene. Da, tako je. Probat ću. Kako ljuto! Hajde, žvačite svi. Jao, nisam očekivao da će biti tako ljuto. Kakav užas. Nije mi dobro. Ups. Ajoj. Sve u redu. Dakle, nastavljamo. Popila sam svu kolu. Dakle, možemo da sipamo ovdje naš žele. Hajde. Odlično. Chloe drži flašu čvrsto. Super. Da, uspeli smo. Da, sve uspelo, svaka nam čast. Ostalo samo dati Britney. Šta? Samo jedna flaša? Čudno. A gdje je sve ostalo? Pa, pomagali smo baki. Da. Okej, sad ću da probam. Iscedit ću malo. O, kako lepo izgleda. Wow, i ukus je super. Onda, baka je pobedila. A, pobjeda je moja. U stvari je naša, a bez vas ne bih uspela. O, pa to su zlatne medalje. Divno. Dakle, čestitam, zaslužujete da izađete odavde. O, sloboda, hajmo odavde. O, da, požurite. Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? O, šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super.
Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool. Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota. Ovdje mu je savršeno mesto. Cool. O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jesi vidjela ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! A šta je? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? O, kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? A, kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidjela ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi, uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidjela našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. A, lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juuu.
Kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Ha. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka. Obavezno stočić. I naravno, televizor. Sedi ovdje i uživaj. Kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga. Mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti kutak za umetnost. Jer si ti nama velika umetnica. Obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Neš, koliko je bolje? A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan. Ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. Šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. Mnogo su slatke. To je nevjerovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. Da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično. Šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se... Kreću od najtežeg. To su mrdavine. Da, stavit ću ih ovdje. Hajde, dođi, druže. Zvaću ga Max. Max, dođi kod mene. Da, to je tvoja nova kućica. Nadam se da će ti se svidjeti. Da vidimo. Izgleda da je Max oduševljen. Pogledajte kako se dobro penje. Svaka čast. Da, ti si baš pametna kuće. Ali čekaj, to još nije sve. Imam još puno iznenađenja za tebe. Eto, gledaj. Imam 2 kreveta za tebe. Jedan je zeleni, a drugi je sivi. Koji ti se više sviđa? Zeleni? Daj meni isto. Okej, stavit ću ga tu. U ovom krevetu ćeš moći da se odmaraš. Jo, kako vruće na polju. Sunce je baš jako. Dragi, tebi je sigurno vruće. Ne brini, sad ću da popravim to. Stavit ću ti suncobran i ventilator. Jel ti sad bolje? Odlično, drago mi je. Meni je također malo lakše sa ventilatorom. Čekajte, a šta je kod Britney? Wow, koliko svega ima u mojoj kutiji. Kako to sve da sastavim? Dobro, sad ću se snaći. Ovo sigurno mora biti dole. Da, a sad ću staviti drugi sprat i treći. I ne smem zaboraviti na stepenice. Da, ispala je super kućica za mog zeca. Usput, kako vam se sviđa ime Glory? Mislim da je taman za zeca. Glory, još sam ti kupila i krevet. Stavit ću ga ovdje.
Dođi ovamo, draga. Eto, možeš da se odmoriš. Šta misliš, jel ti se sviđa? A tu ću ti staviti seno. Znam da ga mnogo voliš. Prijetno. A kad ti dosadi seno, možeš jesti drugu hranu. Znam da obožavaš semenke. Volim kad si srećna. Jesi se najela? Onda je vreme za zagrlje. Max, daj ovamo svoje šape. Hoću da ukrasim tvoju kuću. Wow, ispao je baš lep uzorak. Gledajte. O, Danny, to je genijalno. Sjajno si smislila to. Ali šta se dešava? Jo, Glory, jesi to ti uradila? Wow, pa to je šargarepa. Sama si je iskopala? Znaš, imam ideju. Ako toliko voliš šargarepu, onda neka cela kuća bude oblijepljena šargarepom. Da, ispalo je tako slatko. Divno. Au, što je to bilo? Loptica? Ali odakle ovde? To je tvoja loptica, Max. Dođi ovamo. Slušaj me ovde. Reci svom Daniju da ne sme bacati loptu. Jao, šta to radiš? Golicaš me. Stani, Max, nemoj. Britney, žao mi, izvini. Nećemo više bacati loptu kod tebe. Max, ponašaj se dobro. Sedi ovde, a ja ću smisliti nešto. Ideja. Pošto tako voliš lopte, hajde da ukrasimo krov sa njima. Da, bit će super. Pogledaj, jel ti se sviđa? Meni mnogo. Šta se to čuje? To je Britney. Šta se desilo? Kakav užas, gde je Glory? Ne mogu da je nađem. Britney, šta se desilo? Nestao mi je zec. Šta da radim, Danny? Ne mogu je naći. Tačno, znam šta raditi. Moj Max se druži sa Glory. On će sigurno naći po mirisu. To će biti lako. Vidi, već je preuzeo trag. Hajde, druže. Nađi je. Traži. Gde trči? Hoće li je sigurno naći? Nevjerovatno. Stvarno je našao Glory. Ona obožava senu i sve vreme je bila ovde. Drago mi je što smo ti pomogli. Hvala puno. A ovo cveće ću uzeti. Glory, baš mi je drago što si se našla. Čekaj, smislila sam nešto. Hajde da ukrasimo naš krov sa ovim cvećem, šta misliš? To je preslatko. Max, imam poklone. To je cela korpa sa tvojim omiljenim igračkama. Šta kažeš? Vidim da si oduševljen. Nisam ni sumnjao. Znam da obožavaš da se igraš. Vidi kakva loptica. Jel ti se sviđa ova šargarepa? Ovo? Hajde da povučemo. Pusti. Koliko snage u tebi. Danny i Max su tako smešni. Dobro, neću da se ometam. Glory, i ja imam iznenađenja za tebe. Vidi, jel ti se sviđa ovaj točak? Dođi ovamo. Hajde. Uđi unutra. Ne boj se, sviđat će ti se. U čemu je problem? Jel ti se ne sviđa? Možda samo ne razumeš? Okej, sad ću da ti pokažem. Vidi, ulaziš unutra i skačeš. A točak treba da se vrti ispod tebe. Jesam li te nasmela? Gledaj pažljivo. Britney, tako si smešna. Stvarno učiš Glory da skače? Hej, Danny! Ne zanima te, odlazi odavde? Dobro, odlazim. Max, vidi, doneo sam ti gumu. Možeš da se igraš sa njom. Sipat ću loptice unutra, a zatim ću te staviti unutra. Čestitam, sad imaš bazen sa kuglicama. Vidim da si oduševljen. I meni se sviđa ove kuglice. Čekajte, što je to? O ne, ovo je kaka, nije mi dobro. Max, moraš da pomogneš svom vlasniku. Jao, Max, jesi li to ti? Gotovo, prestani, ustajem. Hvala što si me spasio. To je tako slatko, ti si pravi drug. A šta Britney radi? Pokušavam da smislim zabavu za mog zeca. Točak joj se nije dopao.
Ali možda će ti se svidjeti ovaj cev. Aha, ajde, ne boj se, uđi unutra. To je zabavno, jel da? Ajde, skoro si stigla. Još malo. Da. Svaka ti čast. Ponosna sam na tebe. Za takav podvig moram da okačim glavni ukras na kuću, tvoju sliku. Neka svi znaju ko živi ovdje. Odlična ideja. I ja ću raditi tako. Drugari, svaka vam čast. Vaše kuće izgledaju divno, to je sjajno. Gledajte, Max je zaspao. To je preslatko. Dođi ovamo. Sad ću te uneti u kuću. Tamo će ti biti zgodnije da spavaš. Hajde, ulazimo. Sedi ovdje, a ja ću sve srediti unutra. Prvo treba staviti tepih. Pogledaj kako je mekan. Jel ti se sviđa? Odlično, drago mi je. I meni se sviđa. Čekaj, imam ideju. Tebi sigurno treba poseban krevet u kućici. Da, stavit ću ga ovdje. A pored ću staviti tvoju hranu i vodu. Sigurno se ogladnio, prijatno druže. A dok ti jedeš, ja ću smisliti još nešto. Imam ideju. Sad ću okačiti na zid sve tvoje igračke. Što misliš? Tako ništa nećemo izgubiti. Još nešto sam htio da uradim. Tačno. Vidi kakve koščica sam poručio. Okačit ćemo ih ovdje. Super. Drago mi da si zadovoljan. Pitam se što Britney radi. Glory, vidiš šta sam ti sipala na pod? Sad će ti biti mekano da sediš i da spavaš. Da. A vidim da si zadovoljna. Obožavam te. Hajde da nastavimo šta još da smislim. Znam. A to je rasveta. Okačit ću je ovdje. Baš je slatka, jel da? A još sam ti donela krevetić. Ovdje ćeš moći da se odmaraš, moja draga. Dođi ovamo. Eto, uživaj. Volim te, duša moja. Jel ti se sviđa? Meni mnogo. A vidiš šta još imam? To je tvoja slika. Okačit ću na zid. Baš lijepo, jel da? A tu će biti kavez sa tvojom hranom i vodom. Eto, a možeš da jedeš. Već si jela? Super! Dakle, vreme je za zagrlje. Volim te, duša. Sad će vam Kate pokazati šta želi. Wow, kakav veliki izbor. Izabrala je picu. Hajde da počnemo. Odličan izbor. Ja sam majstor za picu. Sad ću napraviti testo za picu od najboljih sastojaka iz Italije. Razbijem jaje i mešam to sve. Da, moje mekano kao jastuk testo je spremno. Sad ću ga razvaljati. Pravi italijanski kuvari to rade isključivo rukama. Okrećem. Tu je najbitnija stvar da ne ispustite testo. Oho, šefe, to je baš moćno. Hoću ja tako. Ispustila sam. Dakle, nisam se sprijateljila sa testom, ali imam odlične odnose sa žvakom. Sad ću napraviti od nje testo za picu. Potrebno je samo prožvakati puno žvake i naduvati veliki balon. Šta je to bilo, unuče? Sve ide po planu, ne brini. Sad ću oblikovati testo u krug. A šta dalje? Sada trljam sir kao da sviram violinu. Pogledajte. Aha, sir mi ne treba, ali čokolade će biti taman. Sad ću i ja odsvirati nešto. Da, odlično mi ide. Gotovo. A šta baka radi? A baka već seče paradajz za picu. Šta? Paradajz? Ne, ja imam nešto bolje. To su žele pice. Sad ću ih staviti na moju. Savršeno.
Može se peći. Stavljam u rernu i čekam neko vreme. I ja sam skoro završila. Dodajem sir, salatu i paradajz. Jeste shvatili šta sam napravila? To je pizza sa zastavom Italije. A ja ću seći tanke kriške salame za svoju picu. Sad mi treba sočan paradajz. Jao, kakav sladak paradajz sam uzgajao. I stiskam paradajz sos na testo. Tako je. Zatim dodajem sir i salamu. Odlično mi ide. I naravno, treba mi bosiljak. Miris je divan. Odlično, može se staviti u peć. Wow, Mandy, bako, vaše pice izgledaju nevjerovatno. O, tako lepo mirišu. Maloj Kate će se sigurno dopasti. Izgleda da Mandy ima neki problem sa picom. Jao, sad više nije tako lepa, ali bitan je ukus, zar ne? Jao, šef dolazi. Oho, šefe, napravili ste odličnu picu. Svaka čast. Kate, možeš probati. Jao, kakva lepota. Joj, šta je to? Ne sviđa mi se sestrina pica. A nisam vidjela takve u Italiji. A ova izgleda veoma lepo i slatko. Sad ću je probati. Nije loša, ali nisam ni oduševljena. A šta je ovdje? Joj, kako se sir razvlači. Jedva čekam da probam. Odlična pizza, baš kao u Italiji. To je pobjeda. Šefe, čestitam, pobedili ste. Vi ste majstor za italijanska jela. A sada idemo da istražimo kinesku kuhinju. Da vidimo šta se jede maloj Kate. Drugari, napišite u komentarima hranu koje države najviše volite. O, hoću kineske rezance. Razumeo sam, sad ću vam pokazati kako se to radi. Eto vam povrće. Tako se seče povrće u Kini. Gotovo, sada to sve stavljam u tiganj. Dodajem škampe i malo ulja. A sada vatra. Odlično, treba malo sačekati. Ne zaboravite da sam pre svega šef, a tek onda samuraj. Ojoj, šefe, a da li hoćeš da nas zapališ? Skloni ruke, bako. Ne može. Rekao sam ne. Dobro, dobro. Kakav divljak. Ja pažljivo kuvam povrće i rezanci u šerpi. Želim da spremim rezanci u boji za moju slatku unuku. Pogledajte ovu lepotu. Nešto nedostaje. O, tačno. Štapići su uvek kod mene. To je to, završila sam. A kako ti se čini, Mandy? Bako, zašto tako sve komplikuješ? Imam bolju ideju. Samo ću preliti instant rezanci kipućom vodom i to je to. Tajna genijalnog jela je jednostavna. Jao, pakovanje je puklo. Joj, kako vruće. Hitno mi treba nešto hladno. O, sladoled će biti super. O da, savršeni rezanci. Dodajem punjenje. I škampi. Tako je. Ovo jelo je genijalno. A sad je najvažnije. Jednim udarcem ću napraviti kineske štapići. Odlično. Završio sam. Prijetno. Jao, treba hitno nešto smisliti. Tačno, sladoled. Sad ću spremiti ukusni rezanci. Treba samo provući sladoled kroz mlin za meso. To nije teško. Prelivam to sve karamelom i gotovo. Oho, Mandy, to je baš neobično. Jesu svi spremni? Onda hajde da probamo. Wow, kakva zanimljiva jela. O, šta je ovo? Škampi? Fuj, mrzim morske plodove. Bez njih izgleda bolje.
Probat ću. Uj. Čudan ukus. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ovi rezanci izgledaju nerealno. Sad ću ih probati. Čekajte, je li napravljena od brokolija? Uj, mrzim povrće. A šta je ovdje? Sad ću probati. Ne razumijem, šta je to? Dobro, sad ću probati. Wow, pa to je sladoled sa karamelom. Prelepo. Mandy je pobedila 100%. Da, nemojte se čuditi. Mandy je najbolja. Čestitam ti, draga. Ti si najbolja u kineskoj kuhinji. A sad ćemo probati američku hranu. Hajde da vidimo šta će Kate izabrati. Baš me zanima šta će to biti. Kate, dušo, šta želiš da pojedeš? O, želi hamburger? Nema problema. Jeste vidjeli ovaj komad mesa? Sad ću ga srediti. Napravit ću od njega mleveno meso za buduće pljeskavice. Obavezno treba dodati biber. A sada moj omiljeni deo. Treba istući meso. Potrebna mi je savršena okrugla pljeskavica. Sad je stavljam u tiganj. Moram je ispržiti sa 2 strane. O, šta je to? Ja od čega napraviti savršen krug? O, tačno, uzet ću poklopac od čipsa od svoje unuke. Imaju baš onaj oblik koji je potreban za moju pljeskavicu. Tako je, formiram pljeskavice. Sklanjam sve suvišno i stavljam u tiganj da se prži. I obavezno treba namazati lepinje kečapom. Tako je. Sada sve sastojke treba pravilno poređati. Gotovo. Jao, izgleda da sam nešto zaboravila. A, tačno. Treba američka zastava. Bakin hamburger je spreman. Moja lepinja je odlična. Sad ću otvoriti. Dodati malo sosa. I što više salate. Odlično. Zatim ide velika pljeskavica. Luk i paradajz. Jednim oštrim pogledom ću ih iseći. Gotovo. Sipam sos. I pokrivam sve to svežom mekanom lepinjom. Najbolji hamburger je spreman. A najbolje je kod mene. Šta? Jeste li već završili? A šta ću ja? Dakle, moram se ubrzati. Lepinja, sos, salata, smrznuta pljeskavica. Čekajte, ne može tako. O, ruka gvozdenog čoveka, evo je. Sad ću brzo spremiti ovaj hamburger. Tako je bolje. Sada treba sir. Obožavam sir. Mislim da će tog biti dovoljno. U stvari ne. Dodat ću još malo. I još. I još. Da, tako je. Sira nikad nije previše. O, super. Moj sirni hamburger je spreman. Da, to je prava sirna bomba. O, ne. Moj hamburger. Mandy. Smiren sam. U stvari nisam. Šta si uradila? Sad ću te naučiti pameti. Je li to neko ima problem? Ovi hamburgeri izgledaju veoma čudno. Zar niste bili u Americi? Zašto ne znate kako izgledaju hamburgeri? O, ovaj hamburger je mnogo bolji. Sad ću ga probati. Baka se jako trudila, to se vidi. Prelep je. To je pobednik. Čestitam. Stvarno? Jesam pobedila? To. Hvala ti, srce. Šefe, ne brinite, sljedeći put ćete tačno pobediti.